terenu. Dve osobe su nastradale u požaru na Novom Beogradu u ulici Milutina Milankovića. Požar je izbio jutros oko 5 sati na 8. spratu zgrade. Izgorela je i terasa na 9. spratu. Evakuisani su ljudi iz dela višespratnice zbog gustog dima u stepeničnom prostoru. Na terenu je 30 vatrogasaca i 9 vozila. Požar je ugašen, a pravi uzroci ove nesreće znaće se posle istrage.